U atletskoj dvorani u Beogradu minulog vikenda održano je juniorsko prvenstvo Srbije za atletičare do 20 godina. Mina Stanković, članica atletskog kluba Pirot, briljirala je u brzom hodanju na 3 km. Iako ima samo 17 godina, osvojila je titulu i oborila dva državna rekorda. Pa da, dva državna rekorda, prvo mesto, to smo i očekivali, radili smo jako za to i na kraju je ispalo super. Pitao sam te, dvorana, trenirate, Pirot nema naravno atletsku dvoranu, ovo je jedino u Srbiji, na otvorenom, kakav je utisak, malo, pretpostavljam i zagušljivo, staza kratka, monotona, pa kako izgleda to takmičenje u dvorani? Pa, malo sam se više navikala da treniram na polju, tako da malo mi je bilo teže za disanje, pošto je bilo previše zagušljivo. Trebala mi je i voda i usta su mi bila malo suva, ali na kraju sam izgurala. Bivši rekord iznosio 14 minuta 43 sekunde. Mina ga je prevazišla za skoro 40 sekundi. Novi rekord je 14 minuta 6 sekundi. Njen trener Predrag Krstović ističe značaj ovog rezultata. Ta bivši državni rekord je star 10 godina. I to je generacija od Danice, naše atletičarke, Gogov. To je njena, inače, konkurentkinja koja je bila u to vreme, Milica Kostić, a inače njen trener je i Minin bivši trener, Vladimir Savanović. Tako da to je to što kažem mi trener, još veća težina rivalstva nas trenera. Šalim se naravno. Ovo, 10 godina star državni rekord nije malo. Ovo, za 10 godina su mnogo selekcija prošla. Prvo kod nas u Pirotu, znači to je 96. godišta generacija, znači pa je bilo 97. 98. 99. 2000. Izuzetnoj kvaliteti, što kažu. Međutim, to je stvarno jak rezultat. Težina tog rezultata, ona što je išla, to je po kilometru ko se razume i ko je trče i ko trči, a većina sada ovde, pogotovo što u Pirotu grad sporta, svako će razumeti 4 minuta 42 42 sekunde po kilometru i to je ono spojila 3 kilometra. Mina Stanković je prošle godine bila sedma na evropskom prvenstvu za mlađe juniore. Dobila je nagradu za najbolju juniorku u pirotskom sportu za 2022. godinu. Kako kaže, to je za nju veliki podstrek za dalji rad. Nije se pokajala što je došla u atletski klub Pirot. A mislim da kroz ovo treniranje, mislim da ćemo imati još puno evropskih prvenstva i svetskih, tako da tek ću videti sve. I tu lepu stranu sporta. Već 18. februara Minu očekuje učešće na prvenstvu Srbije za mlađe juniore, gde će se takmičiti na 2 km. A krajem februara i učešće na seniorskom prvenstvu Srbije, gde će u žestokoj konkurenciji opet pokušati da dođe do neke medalje.